Evo, pozdrav ljudi. Nalazimo se ovdje na parkingu u Elk Grove Village, Illinois. To je taj parking. A ovo je kamion. Prvi kamion, dugo iščekivan. Ovo je 2013. Volvo VNL 780. 780 znači da mu je ovaj ovdje pozadi prostor 78 inči. Ovaj sliper, kako oni to kažu. Ili bunker, ili kako bi to se reklo kod nas. Ima Volvo VNL 670 koji je malo manji, ali meni je bilo potpuno svejedno, ja sam čak i hteo 670, ali eto, nisam naišao sa iShift, pošto sam konkretno tražio kamion da bude automatik i da bude sa iShift. Ubi me sunce, glava me razbija na mesto. Tražio sam kamion da bude automatik, da bude sa ovaj iShift. iShift, to je ova posljednja generacija Volvo kamiona. Evo vidite tu, to je taj mali menjač. Baš je bukvalno ono kao auto. I što se tiče menjača, inače sam menjač je pametniji od menjača, od automatskog menjača koji je u autu. Da sad ja ne filozofiram tu oko menjača i da vas tu nešto sad ja dajem, da predajem neku, da držim neki menjački čas, mislim to gluposti. Kamion je sa D13, kamion ima 475.000 milja pređenih, godište 2013. Evo da pokažem malo unutra. Ima dva kreveta, donji krevet je veći, gornji krevet je manji, malo manji. Ovdje ima TV koji sam ja ugradio tu. Ima ovdje dosta ovih delova, kabineta, fioka, ostave. Baš ima dosta prostora. S druge strane također. Ovdje imamo zola za grejanje, hlađenje. To je taj krevet. Ovako izgleda kontrola tabla. Sedište mislim da je specijalna porudžbina bila za ovaj kamion. Sedište je Bose. I ono je neko kao pametno sedište, nemam pojma, radi sve samo, podešava. Sedište suvozača je ono standard, klasika. To je bilo to unutrašnjost. Unutrašnjost Volvo je veoma komfortna, zbog toga sam i tražio Volvo. Inače, vozio sam Freightliner, ali su bili oni sa day cab, u prevodu sa dnevna kabina, znači to su kamioni koji su za lokal, pretežno. Koji su tu za da voziš u lokal i ono, parkiraš i uvijek ideš kući. Nisu za ovako da idu malo na duže staze, osim ima ljudi koji idu, pa ono stanu, pa prespavaju neki motel, jer u taj day cab nemaš krevet, nemaš ovaj prostor pozadi. I ja sam svo vreme vozio ovaj Freightliner. Samo jednom ili dva puta sam vozio neki Volvo day cab i svidao mi se taj Volvo. To je nekako udobno je za vožnju. Da se vratimo na temu. Tema je bila kupovina kamiona. Sama kupovina kamiona je, pa
nije bilo glavobolja, mislim, ako imaš taj kredit dobar, imaš to što oni traže, imaš neku paru, ovaj kamion je inače plaćen 47.500. To mu je bila cena, ja se nisam pogađao ništa s ovog, inače kupljeno od nekog Bugarina nekog. Ima svoj mali dealership, ima, ne znam, ima 10 kamiona. I on je baš imao 4-5 kamiona iShift. Gde god sam išao na druga, to nema šanse ni da kupi, svi kažu, to nema šanse ni da nađeš, to teško se nalazi, koji dođe to odmah odlazi. I eto, kod njega sam to našao. Znači, sama kupovina kamiona nije ništa teška, kao što rekao, kad imaš sve spremno. Znači, pare, kredit, kompaniju, mislim, kompanija ti ne treba, možda kupiš kamion na svoje ime, mada je bolje preko kompanije. Ne mora da plaćaš taksu, taj porez za kamion. Treba ti nekih 10% učešće da se plati za kamion, što bi bilo 5.000, toliko sam ja platio. I to bi bilo to, da imaš dobar kredit. I onda oni tamo to provere i to je to, nego što sam ovako ja iznerviran zbog ovog idiota gde sam kupio kamion. Čovjek je znači toliko težak za saradnju da je to nešto neverovatno. Ja ne znam kako on uopšte, on kaže da radi taj posao 10 godina. Što ja čisto sumnjam, on je toliko čovjek sužen, toliko nema širinu, toliko je, mislim, ja ga pitam, pazi, ovdje se radi o kamionu koji je $50.000, o cifri od $50.000. I ja ga pitam, dobro, da li dolazi kamion hoćeš da uradiš neki kao PM servis, to je kao zamena ulja, podmazivanje, to košta $300. On kaže, no, nema kao to sam, vidi sa ovog, sa Georgea, taj George mu je, ništa, sutra dan dođem, treba neki papir, ne znam, ja dono tamo, ja ga pitam, dobro, a šta za DOT, pošto svaki kamion ovdje mora da ima stiker, jedan sa strane koji se stavlja, i to je za taj, zove se DOT inspection. To znači da mora mehaničar da ti proveri kamion, da ti uveri, dati papir da ti je kamion ispravan, da bude na ulici. I to košta $65, to nije ni 65-70. Nije to nikakva cifra u odnosu na cifru od 50.000. Ja ga pitam, dobro, da li kamion dolazi sa DOT, urađen već inspekcija ili? No, to sa Georgea već, opet onda vidim sa Georgea. I ništa, čovjek mi diže pritisak bez veze, znači, okej, nema veze. Došlo konačno sve, bilo, čuo se sa bankom sve, da li pristaješ, da li ti se slažeš da mi njima transferom novac, banka me zvala telefonom, da, slažem se sve u redu. I zove me idiot i kaže, ej, kad ćeš dođeš za kamion, evo kao sve u redu. Okej, evo sam, idem kod tebe sad. Nisam još bio našao ni parking tad. Pitam ga za parking, on kao, možeš da razumeš da postoji kamion kod tebe, dan, dva dok ne nađem parking, čoveče, znači imaš mesto, nije sada nešto. O, ne znam, stvarno, počne se misli se nešto, pa ovdje može na ulicu, pa može ovdje, pa može ovdje. Ja kažem, čekam sigurno, pa ne znam koliko sigurno, ali kao tu može. Ja se, okej, ništa, nema veze. Ću nađem parking. Neću da potpisujem za kamion, idem, znači sad ću idem da tražim parking pa ću da dođem, znači negdje ću da nađem parking, pa nema veze, neki 50 km, ali negdje ću da ga nađem. Neki 50 km dalje. Ja ga pitam, naš on ključ, daje mi ključ i daje mi jedan ključ. Ja ga pitam, da li samo jedan ključ?
kaže, jedan. Kako bre, samo jedan ključ? Nemaš više ključ? On kaže, nemam kao to jedan ključ. Kako bre, jedan ključ, čovječe, daj mi još neki ključ bre, da li si normalan bre čovjek? Nemam kao, pa imam kao ključ, ja tamo puno, kad god ti treba dođe da ti dam ključ, kao pa on to, kao da mu ja sad tražim ne znam ni ja šta. I na kraj da bi me totalno izbacio iz takta, ima jedan deo, evo moram da pokažem šta je, koliko je taj deo, koliko je to bitan deo, znači. Evo, to je taj deo ovdje. Ovaj deo vidi, ima poklopac, to je za ovaj DF, preko tog dođe jedna plastika koja pokriva taj poklopac, da bi to sve bilo onako u jednoj ravni sa ovaj sa strane spoiler, sad to nije ništa. Njemu nije ništa, ali to meni znači, voleo bi da to bude sve kompletno. I sad, on od onih njegovih 7-8 kamiona, na neki ima, na neki nema. I ja pokušao, znaš, da skinem od neko, ali znaš, treba šansi. Pa u krajnjem slučaju rekao, neću se bre blamiram za ovo. Idem da ga pitam, znaš, valjda će da ovo mu nije ništa. Ja ga pitam, ej, daj mi čovječ ovu plastiku, znaš, on kao, koju plastiku? I onda ja mu objasnim, znaš, šta je, kako, znaš, tu i tu plastiku. On kao, ajde bre, šta ti to bitno, ja tu nisam ni obratio pažnju da nema, ne znam šta. Ja kažem, dobro, ako tebi nije bitno, skini mi od drugih onih kamiona tamo što već imaju, ako ti je nebitno, meni je bitno, eto, tebi nije bitno, ali meni je bitno. No, ništa ne smijem da skidam, kao, ništa, nemoj kao da skidaš ništa od ovih kamiona kao drugi, to slučajno, znaš, ima kamere snimaju, ma ne skidam ja čovječ, ti mi, no. I čovjek me, znači, tu me, potpuno me izbaci, šta mu sve nisam rekao, znači, i onda on mi kaže, dobro, vrati, kao, evo ti pare, ću da ti vratim nazad, ne mora da kupiš kamion, ma ne radi se čovječ o tome, ti mene ostavljaš, bre, kao mušteriju, znači, na ništa, pazi, nisam ti uopšte kvario cenu, rekao si 47,5, na toliko sam pristao, nisam se uopšte pogađao s tobom, čovječe. Što nisi rekao 40, znači sad sam ja došao u situaciju da mu objašnjavam kako se treba radi biznis. Pa da si rekao 48, ja bih pristao na 48. U ti $500 mogo si da ubaciš u ti $500 šta god ja recimo potražim, eto, znači ne šta god, ali eto tu zamenu ulja od $300 i taj dio ti i to na kraju ostavljaš sebi dobru reputaciju kao trgovina, ali on je toliko debil čovjek da je to nešto nevjerovatno, da ja u životu nisam sreo tako. On kaže meni, pa da, vidim ja tebe naučili ovdje brzo u Ameriku kako se radi, ti sve free, sve bi ti free. Pa ko ti čovječe traži free, bre, ej, ti si bre čovječe, ti si dobio bre $50,000. Dobro, nisi ti dobio, nije kamion, nisi ti pravio kamion pa si dobio, ali nemoj da mi kažeš da si zaradio samo $100 na ovaj kamion. Pa čekaj bre čovječe, pa li imaš malo neku oscilaciju u životu, mislim. I eto, to je bilo to, mislim, uzeo sam ključ, onako poludeo sam bio, baš me čovjek izbacio iz za $200, pa na kraju i za $15. Znači čovjek je cicija neotesan. I on kaže, dobro, neću se svađam, još mi on kaže, dobro, neću se svađam s tobom. Ajde, kao završili smo i onda on završava tamo neku papirologiju i onda počinje da priča sam sa sobom, onako, kao žena nekad, znaš, kao, pa da. Teli bi vi ne bi bili zadovoljni kad bi dao čovjek džabe, besplatno kad bi dao. I tad bi nešto našli, kao ne bi bio. Ja mu kažem, šta bre čovječe, o čemu pričaš bre, ti bre nisi normalan bre, ja sam ovdje bre mušterija kod tebe bre, da li si bre lud bre čovječe. Pa kako se tako ponašaš, mislim, nisi, ne razumem, ja tebi ovdje donosim pare, ne ti meni. Ali eto, sve u svemu, mislim da nije loš kamion. Nadam se da će ovo da služi kako treba. Imaju razne priče, ljudi pričaju razne priče. D13, loš motor,
šta će ti iShift, to je kvačilo za taj iShift je $12.000. Znači, svako priča ono što mu valja. Kaže mi mehaničar, kaže, šta si kupio? Rekao, Volvo onaj, D13, da. Šta? Mnogo loše se pokazali ti motori. El manualni, kao ovaj menjač, ili je menjač ili je automatik? Ja kažem automatik, iShift. Što bre, George, šta mu fali? Pa znaš koliko kvačilo košta? Koliko košta? $12.000. Ne može ništa, da se mora se kompletno stavi novo sve, ništa se tu ne može raditi. Pa dobro, 12.000, pa nije skuplje od mene. I eto, to je bilo to bi bila ta turneja pri kupovini kamiona. Ponavljam, ide to sve glatko kad imaš dobar skor, kad imaš eto malo da daš učešće. Ne mora neka velika cifra. Za nov kamion, da, za nov kamion treba malo veća suma, pošto je i više para, naravno, nov kamion je negde otprilike od 130.000 pa na gore, ne znam do koliko je to, znači sve zavisi od opreme šta ćeš u kamion. 130.000 dobijaš onako samo kamion, što se kaže, i krevet. I naravno, samim tim treba više i pare. Eto ljudi, to bi bilo to, ne znam šta još mogu da vam kažem. Kamion je 455 konja. Generalno je po meni, ja ne znam, po meni je generalno to odrađeno sve kako treba. Sad, šta znam. Ništa ljudi, pozdrav i čujemo se u sljedećem videu.